Jun mesec u znaku je završnih školskih i preškolskih svečanosti. Već u četvrtak 6. juna maturanti osnovne škole Heroj Janko Čmelik od 18 časova u pozorišnoj sali priređuju završni program, dok će osnovne škole Simeon Aranicki i Boško Palkovljević Pinki svoje dane proslaviti 12. odnosno 14. juna također od 18 časova u pozorišnoj sali Stara Pazova. U junu nas očekuje i celodnevni festival dečijeg pozorišta Slovaka iz Vojvodine 3Kđ, koji će trajati od 7. do 9. juna. Na ovom festivalu imat ćemo 13 pozorišnih predstava, imat ćemo 12 ansambala, pošto naša osnovna škola ima dve predstave. Zatim 10. juna od 18 časova u holu pozorišne sale učenici muzičke škole Teodor Toša Andrejević pokazat će šta su naučili u ovoj školskoj godini. Još jedan festival u junu, Stelini dani, održat će se 14. i 15. u organizaciji folklornog ansambla Dukat. U prostoru kulturno-umetničkog društva Branko Radičević bit će održan program Kad porastu, bit će pravi solisti, jedan program u tom prostoru, a 15. juna u pozorišnoj sali Stelini dani, koncert za našu zvezdu u organizaciji folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove. Treći ponedeljak u mesecu zakazan je za izložbu grafika Višnja Nikolić u holu pozorišne sale od 19 časova, a 22. posetioci će u istom prostoru moći da uživaju u prezentaciji staropazovačkih vina. Poslednji festival u junu održat će se na Vidovdan. U pitanju su vidovdanski susreti koje u dva dana organizuje KUD Branko Radičević iz Stare Pazove. 28. u Sokolskom domu održava se prelo, a idućeg dana međunarodni koncert, vidovdanski susreti, koncert znači međunarodnih, da tako kažem, grupa iz okolnih država koje dolaze u 19.30 u prostoru pozorišne sale Stara Pazova. Pored programa u Staroj Pazovi pozorišne predstave igraju se i u Vojki i Novoj Pazovi. U Vojki je 12. juna od 10 časova na repertuaru dečija predstava gradskog pozorišta Ruma Pepeljuga Cura Fina, a u Novoj Pazovi repriza predstave Sve o ženama amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira 15. od 20 časova.